Gost našeg jutarnjeg programa je Luka Lazukić, suprug Nataše Bekvalac, protiv koga je podneta krivična prijava za porodično nasilje. Dobro jutro ti želim, dobro nam došao. Zdravo, gde ti živiš uopšte? Ti si proteran iz stana. Ajde da krenemo, ajmo redom. Čekaj, gde živiš? Odakle si došao? Tako, ja sam trenutno kod prijatelja, podrška nije. Ali ajmo redom, Mariću, molim vas. Čekaj, izašao iz zatvora, čekajte, stanite, hoću redom. Kada sam pročitala, i ja i svi mi koji smo pročitali ovo što se dešava kao majka i kao žena, bila sam u šoku. A onda sam čitala neke komentare gde kažu pa sigurno postoje razlog što je ona dobila batine i već se žena razvodila, sigurno da nije mnogo dobra, jel, čim se razvodi, ovo ironično kažem, pa izazvala ga je na neki način i tako dalje. Odmah ujutru sam u emisiji rekla da mislim da ne postoji razlog zbog koga bi neko smeo i mogao da pretuče neku ženu, naročito ženu koja mu je rodila dete pre 45 dana. Čuli smo se preksinoć, ti i ja. Ja sam tebi isto ovo rekla preko telefona. Ti si mi rekao da, Irina, ali ništa od toga nije istina. Uvek kada je neki problem u pitanju, kada je razvod u pitanju, postoje dve strane priče, postoje dve istine uglavnom. Sud je taj da presudi, da odluči šta je istina na osnovu dokaza, a ovog jutra želimo da čujemo tvoju priču. Da, evo, novine su pune neke druge priče. Lazukić prvo psovao suprug, pa je udario pesnicu u lice. Ti si kurva, menedžeri te vozikaju. Lazukićeve stvari spakovane u hodniku. Zatekli smo Natešu sa vidnim posljedicama prebijenja. Tako pišu današnje novine. I svakodnevno. Evo, sada imamo šta kažu. Šta je tvoja priča, Luka? Ja osuđujem nasilje u porodici, pogotovo nasilje na ženama, ali podjednako osuđujem i nasilje... Užas, Luka je hteo trudnu Natašu da prebije zbog Đokovića. Lazukić pred svedocima nasrnuo na suprugu Natašu Bekvalac samo zato što je neku šali pomenuo njenu navodnu vezu sa teniserom. Dobro, ajde pozitimo našu novinu, čisto da po prvi put čujemo... Što se tiče, kažem, nasilja, ja ga nasilje u porodici osuđujem nasilje nad ženama, ali podjednako i lažno prijavljivanje muškaraca, zato isto nasilje u porodici. Tako da, što se tiče medija i te medijskog linča, mislim, Nataša je potrebna medijima, danas Luka Lazukić, sutra Luka Lazukić, ja sam medija, da, ja sam pokrenuo već tužbu protiv medija, da, protiv lažnih. Za ono što je juče pisano, a za ono što je pisano danas? Ja ću tužiti za sve, tako da, i zajedno s tim u svojih advokata koji će da uradi svoj posao. Ti kažeš da nije istina da si pretukao suprugu? Ja svoju suprugu nisam pretukao, ja svoju suprugu nisam zlačio po podu udarao po rani od carskog reda. Po rani od carskog reda i tako dalje. Sve što mediji prenose je apsolutni jedan linč i meni je... Gde si ti bio u trenutku kada saznaješ da su krenuli ovakvi tekstovi po novinama? Ja u trenutku sam bio kod svojih roditelja, išao po svoju ćerku iz prvog braka, koja je spavala kod njih, da idemo na salaš kako je bilo i planirano ranije. Kako si napustio? Kako ste se ti i Nataša rastali to jutro posle svađe? Ja sam ustao, popio kafu, otišao u sobu, poljubio dete, poljubio Natašu i rekao da idem. Otišao po svoju ćerku. Tuča nije postojala. To je posle svađe koje smo imali to večer. A je tačno ovo što pišu na nje? Ne, to je apsolutno netačno. Jesi je prebio zbog Novaka Đokovića? To je jedna notorna laž, tako da, kažem, medijska represija generalno kod nas i očigledno i kultura medija, to je, mislim, ja znam da je ona potrebna i da će ona i posle Luke Lazukića biti potrebna medijima, ali ovo je stvarno... Odakle ove informacije? Ko daje ove izjave? Ja ne znam da li te izjave daje Nataša ili ti ljudi koji radi... Evo Nataša, ne dao Bog nikome ovakve batine, prve slike s bebom. Pevačica i dalje, modra i natečena, ekskluzivne fotografije. Luka, kako je izgledao tvoj povratak kući iz grada? Ti si bio u gradu to večer. Sam bio u gradu sa prijateljima, došao sam kući, legao da spavam i Nataša me probudila iz sna. Kako? Histerično me probudila iz sna, grubo, histerično. U cilju da nastane svađa. Ja sam htio da izbjegnem svađu. Ovde se pominju neke poruke, proveravanje poruka telefona. Moja supruga ima šifru mog telefona i kada nekom date šifru svog telefona, znači imate beskrajno poverenje. Nemate šta da krijete. Ja sam zaspao, da. A kad si došao u kuću, je ona spavala? Ja kad sam došao u kuću, ja sam u dnevnoj sobi pustio televizor i zaspao sam u dnevnoj sobi. Ja ne znam u kom momentu je Nataša došla, da li je došla pre ili posle mene, ja to ne znam. A i ona je bila u gradu?
Nataša je bila također, Nataša je bila svojim prijateljima u gradu, bili su u studiju, snimali su... Ti ne znaš da je ona, znači, došla pre tebe iz grada ili posle? Evo, po pisanju novina, ona je, dok si ti spava, uzela tvoj mobilni telefon i tamo je naišla na poruke, razgovor s nekom devojkom iz Zagreba, gde joj ti šalješ, nedostaješ mi... Neka srca. Onda je dve, tri je našla takve poruke. Ja srca i smajli šaljem svojim prijateljima. Ja srca i smajli šaljem svojim poslovnim partnerima. Poruke koje ona našla, iako ih je našla, nemaju nikakvu seksualnu konotaciju ili bilo kakvu konotaciju koja ukazuje na prevaru. Tako da, moja supruga ima šifru mog mobilnog telefona. Znači, kad neko daje šifru svog mobilnog telefona, nema šta da krije. Čekaj, je ona kontrolisala svaki dan tvoj mobilni telefon? Ja to ne znam. Poruke, tvoj novčanik, džepove, šta? Ja više ne znam u šta da verujem. Sve je moguće. Jesi primetio nekad da ti trkelješe po džepovima, po novčaniku? Ne, ja to nisam primetio, ali ja kažem, ja sam apsolutno šokiran. Ja više ne znam šta je sve moguće. Noći, šta se desilo? Čekaj, ti si spavao. Ona je vrisnula. Ja sam spavao. Supruga me probudila u želji da nastane svađa. Mi smo se posvađali zbog, kako je navela, nekih poruka koje je našla, neosnovanih. A jesu to bile ove poruke, nedostaješ mi... Ja zaista ne znam koje ona poruke videla. Ja sam samo uzeo svoj telefon nazad, jer potrebe nema. Neka devojka iz Zagreba, ti kažeš da ćeš da ode... Ja nemam devojku iz Zagreba. Tako da... I dobro, kreće ta svađa. I kako dolazi do kulminacije? Da li je ona tebe prva udarila nogom u glavu? Ona mene nije udarila nogom u glavu. Krenula je svađa. Nataša me je napala. Ja sam sklonio od sebe. Jedan put opet je nastavila da me napada. Ja sam sklonio od sebe drugi put. U tom momentu je ona izletela napolje. Ja sam ostao... Kako izgleda sklanjanje od sebe? Ja sam nju Nataša uzeo i pomerio. Ja sam odgurnula od sebe na krevet. A otkud ovi tragovi, ove modrice? To će sve sudski veštaci da utvrde. I to je sve za sud. Gde je ona otišla iz stana? Ona je otišla u policiju. Televizija je direktno prenosila kako ona ulazi u zgradu policijske. To je bilo ujutru. Nataša, kako si ti meni rekao, je dva puta izlazila iz stana. Jednom u toku noći. Da, nakon svađe. Vratila se u stan i kada se ja probudio, Nataša je bila u stanu. To je bilo oko 10 ujutru. To je bilo, ja sam probudio u 9 ujutru, ja sam oko 15 do 10, 10. Već krenuo. Krenuo. A posle svađe si ti nastavio da spavaš? Ja sam posle svađe sedeo i vratio se u krevet kome sam već bio kad sam prvi put zaspao. Gde je beba u tom času? Beba u tom trenutku u sobi sa dadiljom. Dadilja je slušala ovde kao dadilja dala izjav da si ti, vi kao ti si kurva. Ja zaista... Evo, mi vidimo snimak, to je kad Nataša izlazi i odlazi u... Ne, ovo je iz policije. Ne, odakle, ovo je urgent. Ja mogu da vam kažem da je očigledno Nataša sačekala da ja odem iz kuće da bi organizovala celo ovu medijsku hajku. Ja ne znam zašto se pravi ovakva vrsta. Nataša je majka moga deteta. Znači, Nataša je majka moga deteta i neko ko je majka moga deteta. Ja ne mogu da verujem da je na... uopšte mogući da je na jedan ovakav način napraviti cel spektakl. Luka, vas dvoje kada ste se upoznali, to su sve novine objavile, kada ste se zavoleli takođe... Ja sam Natašu jako volio, ja sam Natašu obožavao. Ja sam Natašu obožavao. Kad si Natašu prestao da voliš? Pričaš u prošlom vremenu. Kad si prestao da je voliš? Ja sam Natašu prestao da volim u onom momentu kada sam shvatio da je ona sposobna da uradi ovako nešto. Ja sam u brak ušao iz ljubavi. Mene nisu zanimali ni prošlost, nije me zanimalo ništa. Pitali su me da li znaš ko je ona, šta je ona. Ne, apsolutno me ne zanima. Znači, ne tražite nas u prošlosti, mi ne živimo više tamo. Ali evo ovde kaže, treći put sam izigrana, a sada sam pretučena. Prijateljica pevačice koju je pretukao suprug Luka Lazgović kaže da je muzička zvezda potpuno skrhana i da ne može da veruje da joj je to uradio čovjek u koga se ludo zaljubila i kojem je rodila ćerku pre samo mesec i po dana. Ja vam kažem, Nataša i ja smo se voleli. Znači, i ja sam zaista ušao iz braka iz ljubavi. Dao sam se ceo, sve sam dao. Sebe sam celog dao. Znači, nisam žalio ni ništa. I opet bi isto činio, verujte mi. I opet bi isto činio. A kad si priveden u policiju? Ja sam u policiju otišao oko 1 sat, recimo.
Ajde, te zvala policija. Ko te pozvala? Policija me zvala, ja se nisam javio na telefon zbog novinara koji su u istom. Znači, u momentu kad se čuo sa prijateljem koji mi javlja, kao šta više, da li je moguće da o mediji više piše, šta, daj da vas ostave na miru više. I kad sam saznao, Luka, ti pre godinu dana nikad niko o tebi nije pisao, sem neki košarkaški uspeh si davnih dana. I onda odjednom postaješ u žiži interesovanja, paparaci su svuda oko tebe, u svim si novinama. Koliko si ti uspevao s tim da živiš? Ja nisam ušao u vezu sa Natašom zbog medija, ja sam ušao u vezu sa Natašom zbog ljubavi. To je jasno, zato ti pitam, kako si nosio ceo medijski pritisak? Mediji znaju da sam ja izbjegavao bilo kakav kontakt, bilo kada nisam davao intervjue, sklanio se od paparacije i tako dalje. Meni je bila, jedino mi je bila važna ljubav sa Natašom. Ja sam verovao u ljubav. Ja sam verovao u ljubav, verovao sam u porodici. Iz tih pobuda sam ušao u vezu sa Natašom. Ja uvek verujem u ljubav. Ja uvek verujem u ljubav. To što sam ja, što se ova ljubav prodala, ne znači da ja neću nastaviti da verujem ljubav. Kome se prodala? Kako? Ova ljubav se prodala očigledno za novac. Kakav novac? Problemi naši nastaju onog momenta kada prestaje taj naš, da kažem, produženi medeni mesec, kada prestaju sva naša putovanja, kada Luka završava i od svog novca investira u Natašin salaš, kada Luka sređuje Natašin stan. U novinama piše da ti živiš u njenom stanu, voziš njen auto, ideš u njen dvorac. U novinama piše da si ti uzeo od nje mini Moris i da si ga registrovao na firmu i da si uzeo hipoteku. Da si hteo da daš na hipoteku. Da si pozajmio novac. Da si hteo i stan njen i salaš da daš na hipoteku. To su jedne notorne laži dok će mediji biti tuženi. Saobraćajna dozvola govori na čije ime vozile, vozile na ime Luke Lazića. Ti imaš dokaze za to. Da ti ona dala 50.000 evra za neku kombinaciju. Sve su to jedne notorne laži. Luka Lazić ne duguje pare nikome. Luka Lazić nije pozajmljivao pare od nekih tamo kriminalaca koji sada, kako čitam, što je žalosno što čitam, da jure moju suprugu i moje dete. Mislim, da se razumemo, medijska hajka je jedno. Čitali ste Lalića. Možete zamisliti kako se čovjek osjeća kada se radi lov na njega. Znači, ovo je stvarno, mi moramo, ovo nije više tema Luki i Nataša, ovo je tema svih muškaraca i svih žena. A da li ste se vi ranije svađali? Koji su lažno optuženi, zovite mi gospodine Mariću, samo da vam kažem. Koji su lažno optuženi zarad svih tih žena koje zaista trpe nasilje u porodici. Znači, tu je, znači, zarad svih njih je ova tema. Znači, bit će Luki, Luka i Nataša su jedna, ima XY Luka i Nataša koji sigurno preživljavaju ovo. I zbog tvojeg medijskog linča kome je Nataša, naravno, tema broj 1, jer Luka je tu i Luka će otići. Ali, ljudi, morate shvatiti, tu nema prostora za žene koje su zaista žrtve porodičnog nasilja. I zaista sve ovo što se dešava. Dajte, molim vas, muškarci, mi pričamo sad o muškarcima koji trebaju sutra da uđu u vezu ili brak sa ženama. A svesni su da mogu, da može nešto ovako da im se desi. Zašto nam natalitet opada? Ljudi, ovo zaista nije tema Luki i Nataše. Šta si gledao? Kako da niko neće se ženiti zbog tebe? Ja vam zaista kažem, ovo nije tema Luki i Nataše. Ovo je zaista tema koja... Evo, šta su tebe u policiji pita? Izvini, samo ovaj deo, kad se završava produženi medeni mesec, šta si hteo time da kažeš? Kako tada nastaju problemi? Kad se završava produženi medeni mesec, ja sedam sa svojim suprugom i kažem, ok, sad moramo racionalnije pogledamo na troškove. Stiže dete, mislim, jedna normalna priča... Jedna normalna priča među dva partnera. E tu nastaju problemi. Tu nastaju problemi. Htio sam da vam kažem, znači nema više dodatnog novca za histerije, za hirove, za ovo, za ono. Znači tu nastaju problemi. A da dvoje partnera rešavaju probleme na drugačiji način. A da dvoje partnera rešavaju probleme. Ne želiš više da budeš sa mnom, smatraš da nemam dovoljno novca. Niko nije rekao tu nije bilo novca, tu nije bilo novca za hirove. Znači, da nastaju problemi... A je to istina, dok je bilo para, bilo i ljubav. Očigledno dok je bilo para, bilo i ljubav. Očigledno da ona tebe precenila i mislila da si neki tajkun, da si... Apsolutno, apsolutno. Govorilo se za te... Ali meni nije žao ni jednog, kogoda sam imao, meni nije žao ni jednog potrošenog dinara za našu ljubav, za nju, za bebu, za mene. Ali ona je govorila ovdje u medijima da je ona trošila pare na tebe, da... To nije istina. Mislim da je pare na putovanja, pare za salaš, pare za sređivanje stana, sve sam to ja platio, sve to postoje dokaze. E, ja bih sad taj novac da stavim po strani. Šta god da je bio uzrok problema, dobro, u redu. Ali to je uzrok problema. Meni je glavna tema i ovog razgovora i inače već nekoliko meseci nasilje u porodici, ukoliko ga ima,
ili, kako ti kažeš, nije ga ni bilo. Zanima me, postoje slike Natašine. Prvi dan je vidimo sa naočarima. Malo je cinična tvoja izjava da je ona pala, da se nasminkala. Ja uopšte nisam izjavio da je Nataša pala. Šta je u stvari se desilo? Moji su izjavu preneli očigledno iz konteksta kad sam rekao, pošto kad sam ušao sobu, Nataša nije imala ni jednu modricu. A ko je napravio modricu? Pre nego što sam izašao iz stana, Nataša nije imala ni jednu modricu. I rekao sam, ako ikakve modrice postoje na telu, u smislu, i pokazao, pošto sam bio gostovao na Blicu i tako dalje, pokazao na butine da su od celulit masaža na koja je redovno išla. Znači, onda su moji izjavu... I onda su moju izjavu totalno izvrnuli, jer... Tako da ja nisam uopšte rekao na koji mestim ili šta god. Da, preneli su kako si pričao o nekim tretmanima celulita na licu koje ne postoje. A ti si rekao vezano za noge, dobro? Naravno i ceo taj tim koji vrši ove medijske liče represije. A koji tim? Ko vodi ovo? To je tim ljudi koji već godinama unazad očigledno ponavlja isto strategiju. Dobro, Luka, ali kako Nataša, evo, novim slikama, ovo je od prvog dana fotografija, ovo je posle. Ovde su očigledne neke modrice na licu. Ja vam to objašnjam, a zato morate pitati Natašu, zato će i sud utvrditi, sudski veštač, šta se desilo. A čekaj, ti kažeš da je to delo šminkera ili da je to neka prestava? Nataša je žena očigledno koja je spremna na sve. Da li je delo šminkera ili nije, opet kažem, to će sudski veštaci utvrditi. Vidite, jedan dan ima, drugi nema, treći ima, četvrti nema. Prvi dan je s naočarima, posle nije, tako da... Mislim, uopšte ne želim da ulazim u tu temu, zato postoje sudski veštaci i sud. Želim da kažem temu da je stvarno dosta, stvarno je dosta da se ova stvar ponavlja. Dosta je da ja ne želim da više iko, da ja budem posljednja žrtva bilo kakve obmane ili bilo kakve, da ne treba da postoji iko da dozvoli sebi da bude žrtva obmane medijske, znači represije, histerije, laži. Ali dobro, svestan si da je javnost na strani Nataše, kao što je javnost na strani svake pretučene žene, majke. Mi nismo ni na čijoj strani, mi smo protiv nasilja ukoliko ga je bilo, da se zna. Ali želimo da čujemo i drugu stranu. Evo, kada se pojavio prvog dana, kada se pojavio naslovne strane novina, prebila me pijana budala. Da si bio u nekom klubu Stotka, pa radionica, da si došao... A ste upoznati s klubovima, Mariće, vi izlazite isto? Da, da, ja sam noćni to. Ja vidim da imate u malom prstu sve ove informacije. Noćni život, da si došao u 4 sata, da si ti onda nasrnuo kad si došao u stan na nju. Tako je pisao prvog dana. Kažem, sve... Ti si tad bio u pritvoru, koliko to traje? Ja nisam bio u pritvoru. Ja sam u policiju otišao da dam izjavu i... Ja sam iz policije izašao nakon izjave. Ja da sam pretukao svoju suprugu, ja ne bi bio pušten iz policije. I zahvaljujem se, znači ovom prilikom i tužilaštvu i policiji, što su se odoprali medijima i pritisku medija i što su bili racionalni. Kakav je bio odnos policije prema tebi? Kako je tekao taj razgovor, ono što smeš da nam kažeš? Policija je krajnje korektan. Policija me saslušala i nakon saslušanja potpisana izjava. Kako izjava si ti potpisao? Sam potpisao izjavu koju sam dao i koju sam vama rekao sada. Znači ovo, da nije bio to? Još jedno, da li si udario Natašu u predelu lica? Ja Natašu nisam udario, ja Natašu nisam pretukao, ja Natašu nisam razlačio po podu našeg stana. Da si je gazio tuko? Ja Natašu nisam udarao u ranu carskog reza. Znači, ljudi, za sve... A je tu bila dadilja dok se trajala? Dadilja je, čitao sam neki dan naslov u medijama, kaže, tu ko je pred jednomesečnom bebom. To je pisao naslov. Beba je bila sa dadiljom u sobi. Znači, svi mediji, kao što sam rekao, ako već nisu, mislim će danas biti podnete tužbe. Znači, to je tolika sramota. Znači, šta se radi? Ova ne kultura medija i ovo malo građanstvo što se piše. Znači, ljudi, kaže, da se sećate Čerčila i Velike Britanije kad je ulagao... Da ostavimo Čerčila na miru, da se vratimo... Kad je ulagao u kulturu i obrazovanje, pa su ga pitali u ratu, kaže, mi smo u ratu, pa kaže, pa kako da ih pobedimo? Dobro, ali pustimo Čerčila, da se vratimo na estradu. Aca Ukaš je dao izjavu da... Marić više voli estradu, ne voli Čerčila. Da ti imaš neke veze u policiji, u tužilaštvu, da je tebe neko... od tog dana zaštitio, jer eto, on kad se našao u sličnoj situaciji, on je morao da potpiše priznanje krivice, da bude osuđen na godinu dana i da potpiše da je kriv.
I to su njegovi advokati. Ja gospodina Lukasa ne znam, niti kažem, pratim estradu. Dobro, da on izjavo. Kaže, kako su mene uhapsili, a Lukas odmah... Gospodin Lukas učinio to što učinio, zadržan je očigledno sa razlogom. Ja bi bio zadržan da sam pretukao svoju suprugu, ja bi bio zadržan kao je gospodin Lukas u policiji. Tako da ja nemam nikakve veze u tužilaštvu i policiji i u policiju sam otišao bez pratnje advokata. Čekaj, kako si dao iskaz bez prisustva advokata? Zato što apsolutno... Čekaj, sam si dao iskaz? Sam sam dao iskaz, ja sam samo otišao u policiju bez prisustva advokata. Nije tebe policija hapsila... Šokiran čime sam... Ti si mi iznenađen što su te uopšte pozvali. Šokiran vešću koju mi drugar javlja putem telefona. Sedim u dnevnoj sobi sa roditeljima i sa čerkom. Čovjek me zove telefonom i kaže, Luka, šta ovo piše? Ja preko neki paparaci, opet nešto, ja kažem, čemu se radi? Kaže, piše, kaže, nastala si pretukao natočak. Ja sam šokiran bio, šokiran. Da isti tvoj drug, nadam se sve nećeš ljutiti, što ću podeliti sa gledalcima, je rekao, gospodine Marić ima jedan predlog za vas, rekao je da pozovete u ćirilicu bivše muževe Nataše Bekvalac. Ne, može. To je predlog bio Lukinog druga, pa ne znam ako vam se svidi vi da nastavite, ali da budemo ozbiljni u ovoj ozbiljne priči. Ali evo, ja sam čitao novinovi danas. Svaki dan, to su naslovne strane, više se pisao kako si ti prebio Natašu Bekvalac, nego da će treći svjetski rat da izbije. Znači, ti si bacio u zasenak... To je katastrofa naših medija. Čekaj, ti si bacio u zasenak i Trumpa, i Putina, i sve svjetske državnike. Šta ti kažu roditelji? Kako se oni nose sa ovim? Jedino ti, Haradinaj, ste držali... Kaže, moji deci, meni, mojim roditeljima su amputirane duše zbog ovog malograđanstva i ovog što se piše. Mislim, vi znate da nema proteze za amputiranu dušu, tako da, apsolutno, oni se nose, oni znaju šta je istina i oni znaju ko sam i šta sam. Ali da im je teško, teško im je. Ali Luka, niko nije znao ni ko si, ni šta si, dok se ovo nije desilo. Govorilo se da je to muž Nataše Bekvalac, otac njenog deteta, da je bio košarkaš, da je gradska faca, da ima neke lokale, bavi se IT sektorom, ima neke firme. To se pričalo i više javnost nije interesovala. Sada ih je sve zainteresovalo. Utvrđeno je da si pod lažnim datumom rođenja, pod lažnim imenom, igrao košarku u Americi. Zašto nisi mogao po svoj ime? Ja nisam igrao košarku u Americi nikada. Što se tiče tih ostalih stvari, to je apsolutno nebitno za ovu priču i to ostavljam advokatima da utvrde ili ne utvrde. Zašto nisi mogao po svoj ime? Ja sam igrao po svojim imenom koje je napisano na grčkom jeziku. Tako da to je apsolutno istina. Da li je istina da si proteran iz Amerike, kao što su pisale novine, zbog neke tuče, jer si u nekom lokalu prebijen. Ja iz Amerike ošto nisam proteran zbog nasilja, tako da i za to postoje dokazi. Tako da nisam ja proteran iz Amerike. Dobro. Iz Amerike nisam proteran, a pogotovo zbog nasilja, za to postoje dokazi. Tako da... Onda se pojavio u novinama, kakav je on IT stručnjak, on ne zna ni da uključi kompjuter. Da li znaš da uključiš kompjuter? Kako da ne bi znao da uključim kompjuter? Naravno da znam. Kaže, on se hvali koji god, kaže, on šeta s Natašom po gradu i prođe pored bilo kog restorana i ona lakoverna pevačica i kaže, ovo je moj restoran. Ovdje sam suvlasnik, ovdje sam vlasnik. Dobro, sad smo već doveli na nivo tračara. Mislim da je ovo jako ozbiljna tema. Ovo je toliko jedna maskarada medijska i to je prilično jasno, jer ona je u medijima, ona pliva, ona je medijima potrebna. A šta misliš? Mene medije ne zanimaju apsolutno. Mene zanima moje dete. Da li ona kontroliše ovu medijsku kampanju po tebi? Ovo, kad čitaš ove nazove? Naravno da kontroliš. A čekaj, kakva je ovo predstava? I kontroliš. To je predstava, ljudi, to je platforma za dalje. Šta je to dalje? To je igra, to je igra. Pa to je dalje, to je neki novi Luka. To je neki novi novac. To je neka nova pesma. To je nešto novo, ljudi. A je taj novi Luka već nađen? Šta misliš? Mene apsolutno to ne zanima. To je na njoj, pitajte nju. To pitajte nju. Luka, zašto si imao potrebu da dođeš kod nas u naš jutarnji program? Ja što nisam imao potrebu da dođem da se branim, niti da se pravda što mediji pišu. Postoje advokati koji će to rešavati. Ja sam došao samo da dam glas za sve one da nauče da ne budu deo jedne represije, da ne budu deo jedne obmane i medijske histerije i laži. Dobro, Luka, ali ti si uplašio sve muškarce u Beogradu.
Ovdje niko više neće smeti da se oženi pevačica. Ja sam to malo pripričao, tako da... Čekaj, nemojte mi dirate ga voditeljke. Ne dirajte mi voditeljke. Pa neće ni ženi niko ni voditeljkama, ni pevačicama. Jer svako možda se desi ovako. Mi verujemo svi u ljubav i dalje. Ja mislim da je to jedino ispravno. I da, ja verujem i u to, i u tu zaljubljenost, i kad onako srce, dušu, evo ti sve, pa dolazi do razočaranja, to ne samo u tvom, Natašinu, mom, Marićem slučaju, to se dešava. Ja sam, Irina, iz ljubavi bio u svemu ovom i sve sam da, ovaj, tako da i ne želim nijedan moment. Natašina je u medijima najavila da je podnela zahtjev za razvod braka, odmah posle izlaska iz, da li iz kliničkog centra, urgentnog ili policije. Tražiti starateljstvo nad detetom? Ja sam podnao zahtjev za razvod braka i također tražiti starateljstvo na detetu. Jer ako je jedna žena koja je majka deteta spremna nešto ovako da uradi, treba svi da se zapita. Ali tebe ne uzbuđuje ovo sve što piše, ovaj slike? Meni je čista savest i nemam nikakav osjećaj krivici, slike me apsolutno ne uzbuđuju jer za to postoje sudski veštaci. Tako da... A da li se javio Nataša posle svega? Ne, ja se Nataša nisam čuli. Čekaj, imaš ti zabranu da je osoba? Ja sam dobio pravnu meru neprilaska. Zabrane, neprilaska. Koliko dugo? 30 dana. Čekaj, na koliko smeš Nataša da se približiš? Ja zaista ne znam, verujte... Prema toj meri. Zaista, verujte mi, ne znam, jer je meru nisam ni čitao. Ja sam je rekli, dobio sam meru, ja sam primio... A imaš želju da se približiš, da razgovarate? Ja nemam želju, apsolutno. Što se tiče mere, zabranite mi doživotno da prilazim Nataši Bekvalac. Tako da, što se tiče mere prilaska. Tako da, rekli su mi samo na koliko je dana, ja sam rekao, ok, potpisao, uzeo, imam namjeru da... Je li nešto slutilo da do ovoga može da dođe? Ne, očigledno da nije. Ljudi vi ste na slikama i oni delovali su najzaljubljeniji par na svetu. Mi i jesmo bili najzaljubljeniji par, ja i mi i jesmo živjeli bajku iz koja sam se ja, iz koja sam ušao jedan ružan san, očigledno, iz koje treba da se probudim. I imali, zaista smo živjeli bajku, to je, i ne želim nijednog trenutka, znači svako vreme provedeno i sve što sam uradio i dao. Riskantno je zaspati pored lepotice, ko zna pored kakve ćeš se probuditi ujutru. Menjate, su transformacije, ove umetnice, one su sklone raznih transformacija. Škola, tako da, ali kažem, ne želim nijednog momenta i dalje verujem u ljubav i dalje verujem u sve. A da li su ti ljudi govorili... Nemoj da se ženiš sa Natašom Bekvalac. Meni su ljudi govorili svašta i da ću hodati bos po trnju i da ću... I mislim, nisu bili upravo, ja sam hodao ko požarnom uglju, odmah da vam kažem, ali... Čekaj. Mene to ništa, gospodine Mariću, nije zanimalo, jer niti prošlost koja sam živio, mi ne živimo više tamo. Mi gradimo novi svet, gradimo našu malu, novu tvrđavu koju niko ne može da uđe. Koja je nazvana Salaš. Pa to sam verovao. Ja sam to verovao, ja sam volao Irina. Mislim, to je moglo da se vidi. Jesi prepokavao, jesi kopao po njenoj prošlosti? Apsolutno, me njena prošlost nije zanimljiva. Imao sam ja milion i jednu informaciju. A koliko bilo dušebrižnika koji su volili da ti daju do znanja? Koji su ti da otvore oči, da kažeš kakva je ona? Pa kažem, moji prijatelji su svi hteli da mi otvore oči, ali ljudi, vi kad volite, ljubav je slepa. Vi kad volite i kad verujete u to, znači, apsolutno vas ne zanima ničije mišljenje. Znači, vi pravite svoje mišljenje i gradite svoj mali svet sa tom istom osobom. Ja s tom ženom imam dete. Njoj se onda i svidjelo to što si ti bio muškarac u tom odnosu i nije te zanimala nikakva druga priča. Apsolutno, apsolutno. Me zanimala samo Nataša. Nataša levo, Nataša desno. Nataša levo, Nataša desno. Ti nekad pre tako voleo? Ja sam Natašu volao najviše. Svih, ja sam Natašu volao najviše. Ti teško sada, ono srce, duša, ti teško? Meni nije, ja sam samo šokiran da žena koju sam toliko voleo i sa kojom imam dete je spremno tako nešto da uradi. Zarad čega? Zarad kriznog PR-a, platforme koje pravi izdalje? Pa znamo šta se dešavalo u nas. Nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš, nemoj da radiš to obmanu. Pa nima da ti kaže da je ovo PR, da ovo nije se desilo. Je ovo PR? Ovo je neki PR stručan smislio. Pa kako, nego šta nego je PR? To je tim ljudi koji očigledno jako dugo vremena i po istoriju se ponavlja, koju svi znamo, se ponavlja kroz istoriju ista priča. Sa Luka je samo jedna žrtava te obmanje. Čemu mi pričamo ovdje? A čekaj, ti si samo jedan u nizu ili šta? Ja sam samo jedan u nizu, pa naravno, pa istorija je pokazala. Nemojte, molim vas da pričamo šta se ranije dešavalo. Pa šta, ali idemo sad na broj 4, nema veze, ali idemo na novu pesmu, sve okej. Ali to se kaže Luka, Luka druže, Luka ljubavi. Tvoje je završeno. Tvoje je završeno. Otpevo si svoje. Otpevo si svoje. Ti, Luka, po mišlji, nemaš više para za koje ću ja biti zadan. Nemaš više za naše heroje.
okej. A ovdje se raspravlja o ko je platio vašu svadbu. Da li ona platila svadbu? Ja sam platio našu svadbu, naravno za to postoji dokaz. Što volite, pričate o parama, Marića, čudo jedne, sve vreme o ljubavi. Novac jeste bitan u ovoj celoj priči. Ne, zbog novca, zbog novca je počela. Tako je počela, nemoj da se lažem. Zbog novca je počela, znači zbog novca je ta ljubav i počela da propada. Ne, ali, recimo, koliko sam ja pratio novine, kad god Nataša upozna novog muža, ona ga vodi na Ibicu. Ali da dečka, kako odmah muža? Pa, to se zna da je... Luka je bio na Ibici i pre Nataše. Mi smo se i upoznali, naša ljubav je u stvari počela na toj Ibici. Ali sad, kako ste se upoznali uopšte? Upoznali smo se na plaži 2011. godine. U, na Ibici, jel? Na Ibici, da. I tu smo... 2011. da. 2011. godine. I ona bila u braku, da? Ne, znači, nije bilo u braku, da. To je između dva braka. Posle Dače i pre Ljube. Mariću, ali imate u malom prstu sve informacije, godine, datume. I cela ta priča, naš je ulazak opet... A to je prvi susret bio. Tako je, ostvareni kontakt nakon svega toga. I ta cela priča i to sve ljudi... Ne, ispričaj sad. Nije ovo samo ružna priča o kojoj pišu... Ma gdje, ljudi, Nataša i ja smo živjeli bajku, tako da nekad se nijednog momenta... Nisam, posle te 2011. kad se ponovo srećete, ovo sad nedavno, prošle godine. Tako je, prošle godine. I ti to, pretpostavljam, vidiš sudbina. Nas ponovo spojila, ili kako? Sudbina, sudbina, čista sudbina. Gdje se sljedeći put vidite? Vidimo se u supermarketu, konceptualnoj radnji, gdje njena sestra došla da izlaže stvari i to je opet, kažem, i ljubav opet. A ko je tebe doveo? Ja sam držao sa partnerima svojim. Tu kreće... Tako je, tako je. Obnavljanje emocija, jel? Obnavljanje, da. Obnavljanje emocija. Luka, mogu da shvatiš da će ovako... Mogu kao žena ja nešto da primetim. Ti dok pričaš... Ovo je jedan jako ružan san. Ovo je jako jedan ružan san. Ne, probaj sa bajkama je što čovjek mora da se probudi. Očigledno. Očigledno, ja sam se probudio onog dana kada mi je prijatelj javio šta su mi napisali. A Luka, ti kažeš malo pre da je ne voliš više, evo već 3 dana, ali ti sad pričaš o svemu tome, ti sa emocijom velikom pričaš. Apsolutno, zato što sam ja sve to prošao sa Natašom, mi smo se voleli, tako da... Mogu da te pitam što ti kaže bivša supruga? Bivša supruga zna da ja nisam nasilnik i da nikada nisam digao ruku na ženu ili na dete, tako da ovaj prosto ne može isto da veruje. Jesi ti bio u tom trenutku sa... čerkom iz prvog braka, pa pretpostavljam da ti zvala bivša supruga tada. Jeste, jeste što se uplašila za dete, prosto nije znala šta se dešava i s druge strane opet da ne veruje. Ona misla da si uhapšen ili da... Ne, apsolutno, je samo zvala da pita za dete i da kaže da ne može da veruje. Jel nije previše intimno da pitam kakav si ti imao odnosi sa Natašinim detetom, kakav je ona imala odnos sa tvojim detetom? Ja sam Natašinu detetu i rekao lično, ja otac ne mogu da ti budem, ali mogu da te volim kao svoje dete i plaćao privatne škole. A ona sa tvojim detetom isto tako? Ona sa mojim detetom nije uspjela da ostvari, da nađe tu neku jednaku energiju. Sigurno postoje razlozi za to, ali daleko od toga da je bila loša prema mom detetu ili tome slično. Delovalo je da će sve vremenom da dođe na svoj, da to vrlo lepo sve može da funkcioniše. Ali šta je slutilo ovom događaju, Luka? Ovo je kulminacija, ovo je... Ja sam šokiran. Znači, ja samo kažem, ja mogu samo da pretpostavim da je novac najveći razlog svega toga. Znači, očigledno, nesuglasice ili problemi nastaju onog momenta kad ja saopštavam da mi moramo da prestanemo sa hirovima i da moramo da se usredsredimo na normalni mjesečni budžet. Počinje sukobi kad ti kažeš da nema para više. Apsolutno. Ja nisam rekao da nema para. Ja sam rekao da moraju da se smanje prostori. Nema hirova, da, nema hirova. Šta su to hirovi? Pa to su razno-razna putovanja, ulaganja u ovo, ulaganja u ono i tako da i tako bliže. Ali ona je uvek govorila kako je dobro ide, kako nastupa, kako za novu godinu zaradi više nego ti što može za ceo život. Je li ti tako govorila? Ne, ona meni nije tako govorila, da li to priča medijima, to je već na njima, tako da Nataša nije radila u novu godinu. Od kada ona nije pevala? Ja mislim u nekog 5. ili 6. mjeseca trudnoće. I nedostaje Katja? Katja je moje dete i naravno da mi nedostaje, tako da... Mi si je vidio već
5 dana, ili tako? Apsolutno, da. A gde ćeš vidjeti Natašu sledeći put? Na sudu ili... Očigledno na nekom saslušanju i sudu ili šta god. Ti si tužio nju, ona je tužila tebe. Apsolutno, da. Ti si razapet na krst po novinama. Znači, to je, vidi, ja sam čovjek iz Beograda. Znači, i meni prijatelji znaju ko sam i šta sam, ali ova stvarno medijska represija što me stavila, mislim, metu na čelo i razapela na stup srama, ovo je stvarno sramotno. A ko ti se više javlja? Da li prijatelji muškarci ili devojke? I prijatelji muškarci, moji svi prijatelji mi se javljaju. A jel te neke devojke daju podršku? Sve mi devojke daju podršku, sve moji prijateljici mi daju podršku. Da si ti u pravu? Pa naravno. I ne veruju da si... One znaju da Luka Lazukić nije nastavni, da Luka Lazukić nikad nije bio u ekscesnoj situaciji, a ne da je uradio ovo što se piše da je uradio. Molim vas, nemojte da... Kažu da neki ljudi pod dejstvom alkohola mogu budu agresivni. Ti si rekao i kad si pod dejstvom alkohola si veseo. Luka Lazukić pod dejstvom alkohola je veseo i grli prijatelje i... A je li istina ovo što je Nataša govorila, da si te noći obišao razne lokale, radionica, stotka... Ja sam te noći bio sa prijateljima i u toj radionici, toj stotki. Ja sam te noći, uopšte nisam bio pijan. Ja sam popio par pića, seo na motor, dovezao se kući, legao da spavam. Znači kao sad normalna sveta. Tako da... I nisi sanjao šta će te sanjati? Ma nisam sanjao šta će mi se desiti, ja i dalje mislim da sanjam, odmah da kažem gospodine Mariću. Par pića seo na motor, ovo će svi da primete što si rekao, pretpostavljam da je prošlo neko vreme između pića i motora, u redu, dobro. Apsolutno, mislim, ja kažem zato... Ne, ne, rastreznio sam, duva u balon nekoliko puta dok nije stigao. Ali reci mi, pošto kažeš izlaziš, sve to vidim, gospodin Marić je vrlo upućen, vidiš Marića nekad, pa on pravi zgrada, dođe u jutarnji ili... Ja to ispala da ja izlazim svako večer i tako da i tako bliže. Čekaj, da li je ovaj sukob izazvan time što je supruga počela da ti se meša u privatni život? I da čita poruke i... Ne, apsolutno. Mislim, do momenta, zaista, mislim, moja supruga ima pristup mom telefonu, imam šifru i koristi moj telefon kad god može, mislim, i kad je treba, apsolutno. Čekaj, ti uopšte do tada, do te večeri, nisi krio ni one koje ti nedostaju iz Zagreba i iz oko... Ja nemam šta da krijem, ja da imam šta da krijem, ja bi telefon... Supruga ne bi imao šifru mog telefona, to je tačno. Tako da, da se ona meša u moj privatni život, mi imamo zajednički život. Znači, nije to moj ili njen privatni, to je zajednički život. Tako da, to je zajednička ljubav, zajednički život. Ove stvari, to stvarno... Kad neka veza propadne, onda dođu na površinu te ružne stvari. Prlja veš. Ja prlja veš u svoju supruge nikad neću izneti, apsolutno. Time štitim i nju i štitim... Svoje ljeto, on je majka moga deta. I sebe u tom smislu. A kako se osjeća? Ovo je prlja veš koji iznosi neistini, tako da to je samo za tužbu za medije. Da ovo svađa oko para, da si teo da je otmeš pare. To su gluposti, gospodine Marić. To su gluposti. Luka, evo za kraj. Da li si udario svoju suprugu Natašu Bekvalac u lice? Ja nisam vazlačio po podu, ja nisam udario u rano carskog reza. Za to postoje sudski veštaci, za to postoje sud. Koji će to da utvrdi. A kako reaguješ, evo, užas, Luka, hteo trudnu Natašu zbog Novaka Đokovića? Ja ne znam, to možda nije deo platforma. Idemo korak broj 4, pa se koristi situacija cela da se nadoveže na novu priču. Ljudi, molim vas, znači, mediji su jedno... Mister 4 je nađeno. Ona medijima treba... Čekaj, to je toliko očigledno. Jesi ovo snima neki spot ili... Ja apsolutno ne znam, ovo je jedna ogromna maskarada i kažem, to je sramota i za naše medije, novinare koji pišu te stvari, ali za sve to postoji, kažem, advokati i tužbe. Luka, hvala ti prvenstveno što si se javio nama i došao jutarnji program da ispričaš svoju priču. Mi bismo zaista voljeli da se ovakve stvari nikom ne dešavaju. Absolutno. Evo, mi pozivamo i Natašu Bekvalac. Naravno, pozivamo i Natašu Bekvalac da ona ispriča svoju priču, jer ovo je više su novinski članci nego što imamo konkretnu izjavu Nataše Bekvalac. Voljeli bi i nju i naravno pozivamo je da čujemo njenu priču, a da vidimo šta nam radi Marko Dolaš ovog jutra, pa onda reklame, pa onda Darko Bajić.